Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u specijalno rođendansko izdanje emisije Vikendice koju realizujemo zajedno sa prijateljem naše emisije AV Parkom u Zrenjaninu. Negde u isto vreme, tako ponosni smo, srećni i uzbuđeni što ove nedelje obeležavamo 8 godina od kako je emitovana prva Vikendica. Hvala vam u to ime na ovako, eto, gotovo decenijskom poverenju koje nam dajete. Mi ćemo se truditi da ga i u budućnosti opravdamo i svakako da uz zanimljive sagovornike pre svega i inspirativne, ulepšavamo vam svako nedeljno posle podne. Nadam se da će danas i tako i biti. Mi smo se potrudili i gledamo sada kratak pregled onoga što nam danas sledi. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Dečja pijaca organizovana je po drugi put ove godine u centru grada. Organizator je ženski biznis klub pri Uniji poslodavaca Zrenjanina. Okupilo se oko 60 mališana koji su imali priliku da postave stvari na tezgu i prodaju ih. Lepo se provodim, vrlo lepo vreme, baš ugodan i lep dan za prodavanje. Da li je ovo prvi put da učestvuješ možda? Pa jeste prvi put. Da li bi volao da učestvuješ i u narednim godinama? Pa bi, do sad mi se ovo baš sviđa. Odlično. Evo, reći ćeš nam ti šta je sve ovde izneto na tezgu, s kim si došao i neki tvoji opšti utisak. Pa ima odela, torbice i figurice. Došao sam sa mamom i... Kako ide prodaja? Dobro. Za sad dobro. Sva četvorica smo u srodstvu, došli smo zajedno da prodajemo i dobro nam ide za sad. Doneli smo nešto od odeće, doneli smo igračke, plišene igračke, neke figurice, bockolice i u suštini ide dobro. Kako se provodite ovde? Pa zabavno je, moram da priznam, zabavno je. Odlično. Evo, rećiš nam ti, kako ste izabrali stvari koje ćete izneti na današnju tezgu? Pa imamo puno igračaka kod kuće i izabrali smo to što više ne treba, što je staro i doneli smo ovde. Kako ide prodaja? Dobro, odlično. Super. A rećiš nam ti, momčino, da se ti ovde osjećaš sigurno s obzirom da su sva tvoja braća ovde? Da. Šta si ti posebno izdvojio ovde i kako ide prodaja? Dobro. Je li ima neka ovde tvoja igračka da nam pokažeš koju si ti izdvojio? Pa... Slobodno, nemoj da se stidiš. Evo, ovo sam dobila. Jesi se možda teška srca odlučio da izneseš ovde da prodaš? Da. Dobro, kaži mi šta ćete posle sa svim silnim parama koje zaradite, jeste se dogovorili? Za more ću. Što samo? Za more. Za more? Hoćete uspeti da skupite pare da idete na more? Da. Došli smo u 10 sati, prodali smo možda 11 majica, prodavali smo i nekoliko knjiga, prodavali smo knjige i majice. Da li se tebi sviđa dečja pijaca i prodaje na ovakav način? Da. Stavila sam ono što nikad nisam koristila i što nikad nisam obukla. Da li znaš šta ćeš možda sa tim parama koje si zaradila? Ne znam. Još uvijek nisi smislila? Nisam. Odlično. Evo, a reći ćeš nam...
Kako se tebi sviđa dečija pijaca i da li bi volila da dođeš još koji put? Sviđa mi se dečija pijaca i stalno bi volila da dođem još koji put. Odlično. Šta si ti ovde ponudila? Koja je stvar? Majice i ovo za dečaka, za krevetac. Da li bi volela možda da se češće organizuju upravo ovakve dečje prodaje? Da. Super. A kaži mi, jel ste imali podršku roditelja, da li si došla sa njima možda danas ovde? Ne, došla sam samo sa mojom kumom. Gde smo došli kao škola, ekipe, tri ekipe. U našoj ekipi su Nina i Denis i ja. Ovde možemo ponuditi od časopisa pa do sveća. Imamo parfemčić, kutije za odlaganje. Da li ste uspeli nešto da prodate i kako se provodite ovde? Baš je dobra atmosfera i, i uspeli smo da prodamo dosta stvari. Neki su pokušavali da snize cene, ali nisu baš uspeli. Da li ste uspeli da se dogovorite na što ćete potrošiti te pare? Pa dobili smo neku ideju da to, pošto smo već kraj četvrtog razreda, da te zarađene pare od sve tri ekipe složimo i sa učiteljicom da idemo na sladoled, sok ili nešto. U našem gradu postoje izuzetno pametna i talentovana deca. S obzirom da im se svidela kamera, rešili smo da im damo mikrofon kako bi se oni oprobali poslom kojim se mi bavimo. Ispostavilo se da su to izuzetno uspešno uradili. Denise, da li si ti planirano došao u ovu ekipu? Da, došao sam planirano. U redu. Da li si uspeo nešto da prodaš od stvari koje se nalaze na tezgi? Ja sam čak prodali dosta stvari. Imamo dosta para, prilike negde 800 dinara koje ćemo naravno da potrošimo u dobre svrhe. Dobro, i koje je tvoje zaduženje u ovoj ekipi? Zato što znam da neki prodaju, a neki računaju koliko novca je ostalo. Šta si ti? Pa ja sam oni koji računam koliko smo novca dobili i koliko nam novca duguju u drugi. Čak ima i oni koji vam duguju? Pa, pored nas, da. U redu. Šta ovako da si sad, da ne radiš ovde i da dolaziš na našu tezgu, šta bi najpre kupio? Pa najpre bi kupio Dylan Doga i ovaj ovde automobil. Automobilčić, da li misliš da su na našim tezgama, na naše tri tezge velike cene i da trebamo malo da ih spustimo? Pa ako nam ne krene, ako nam ne ide baš najbolje, negde tu pri kraju, onda ćemo da smanjimo cene u prilike 30%. 50%? 50%, da. Koja je vaša zarada? Naša zarada, pa imamo dosta i pokušavam što više da privučemo kupce. Odlično. Da li vi na vašoj tezgi imate i odeće? Da, imam ovde. I majice, i haljine, i šorceve. Kakva je vaša cena? Da li su visoke i da li ima nekih iz vaše ekipe koji se protive vašim cenama i postupcima? Pa pokušavamo što više da se slažemo oko cene i pa uglavnom imamo niske cene, trudimo se da što više zadovoljimo kupcima. U početku nije bilo baš toliko ljudi, ali su nas sad već toliko iznenadili da baš dosta. I možemo reći da smo većinu novca zaradili zbog ovih ručno rađenih minđuša. Koje je radila njena mama kad je bila mala, kad je imala ovoliko godina koliko mi sad imamo. Ali mislite da ćemo dovoljno uopšte i zaraditi novca? Mislim da hoćemo. Dečje razmišljanje je za svaku pohvalu. Upravo ovakve aktivnosti bude kod dece kreativnost i jedan drugačiji način razmišljanja. Cilj je širenje preduzetničkog duha. Da deca od malih nogu nauče i osete šta je to preduzetništvo. Da nauče da prodaju, da nauče šta je to što mogu da prodaju. Prvi put je bilo organizovano u okviru ZR Bizneta u septembru mesecu, ovo je druga i otvorena je za sve građani, svi su mogli da dođu. Planiramo da ovo postane gradski događaj i ovo današnje pijace pokrovitelje bio je grad Zrenjanin. Zadovoljni smo odzivom, bilo je prijavljivanje zadnjih par dana, ali su došli samo inicijativno i na današnji dan i obradovali smo se tome.
kako bude potrebe, tako ćemo se širiti, ako bude potrebe širit ćemo. Sad mislim da je ovo za sad dovoljno, da su kapacitete za sad dovoljne. I ova pijaca ima humanitarni karakter. Svako dete je donelo jedan od kuće, jednu stvar koju je poklonilo na zajedničku tezgu koju, za kojom stoji Crveni krst i prodaju te. Dečja pijaca uspešno je organizovana. Pokazala se kao značajna manifestacija za mlade sugrađane. Deca su mišljenja da bi upravo ovakve prodaje trebale češće da se organizuju. I tako jeste istina, uvek smo negde ponosni kada čujemo, vidimo, saznamo tako, da naši mladi ljudi odlaze u inostranstvo i prosto negde osvetljaju nam obraz profesijama kojima se bave, ali još nam je draže kad se oni tako vrate ovde, ispričaju nam kako im je tamo, a negde možda i nagoveste da bi se jednog dana i vratili. Jedan od njih je i Srđan Budimir, on igra košarku i studira na Teksaškom, tako, univerzitetu A&M Commerce, sam dobro rekla. Srđan inače poreklom iz ovih krajeva, tačnije iz Karađorđeva, i bio je moj gost. Evo, pokušavali smo sada pre snimanja da se setimo da li pre 2 ili 3 godine tada je negde kretao tu američku priču, sada evo već 5 godina je tamo. Srđane, dobrodošao opet u Vikendicu, drago mi je da si ovde, da negde pratimo i dalje, tako, taj tvoj razvojni put, što bi se reklo. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Eto, negde, rekao si da 2 godine nisi sad bio u Srbiji, kako je to moguće, kako možeš da izdržiš, da ne dođeš kući 2 godine? Pa sa ove tačke gledišta nekako prigrmelo se, ali kada sam shvatio da prošlog leta da ipak neću dolaziti, bilo je malo teško. Naravno, ja volim Srbiju i ovde mi je cela familija, tako da radujem se svakom dolasku, ali imao sam neke šanse koje nisam hteo da propustim i pristupio nekom naučnom radu u istraživanju neutronskih zvezda sa jednim uglednim profesorom, tako da sam izabrao to pre dolaska, ali izgleda da na kraju je bila dobra ideja, jer ovaj dolazak ću verovatno pamtiti ceo život i nakon 2 godine provodim se kao nikada i uživam kod kuće. Vredilo je čekati, ili tako, 2 godine? Da, ti si ovde sada bio, nisi sam, čak si i sa svojim nekim kolegama, ili tako, Amerikancima, koje si jutro koliko ispratio na aerodrom. Da, jutro sam ih vozio na aerodrom, inače stiglo mi je američka porodica, to jest nikada ja sa njima nisam živeo, ali tokom prve 2 godine boravka u Americi, na tom manjem koleđu imali smo 5 stranaca,
i svakom strancu su našli neku američku porodicu iz tog grada sa kojima smo provodili praznike, da ne bismo bili usamljeni, jer Amerikanci obično odu svojim kućama. Tako da mi smo se tu zbližili i oni su... I to je tvoja američka porodica. I to je moja američka porodica, tako ih zovem, tako da su došli u Srbiju, prisustvovali svadbi moje sestre i kasnije smo imali neke ekskurzije po Srbiji, po Beogradu, Novom Sadu, Fruškoj Gori, čak i Zrenjaninu. I kako im se dopalo? Obično se strancima dopadne ovde jako kada dođu. Nekako je sve ležernije, opuštenije, neki stil života je drugačiji. To je njihov utisak. Ležernije, opuštenije. Šetamo pojutru, kafići puni, uveče kafići puni. Kako pitao, ne li vi ljudi radite nešto? Da, oni kažu, jako im se sviđa taj opušteni, ležeran život, jer kod njih se samo radi. Tokom radnih dana nemaju vremena ni za šta. Svidala im se istorija Srbije, svidala im se arhitektura i hrana naročito. A bili su i jako srećeni da konačno upoznaju moju porodicu, tako da... Eto, meni je žao što i njih nismo uspjeli, ali oni su, eto, kao što rekao, danas otputovali nazad za Ameriku. Ali kako se tebi, to ono što me zanima, dopada život tamo? Da li je tačno, da li su tačno one priče, kad čujemo od naših mladih ljudi, naročito mladih, što tvrde da više se negde ceni to znanje i obrazovanje, je li tako, tamo nego ovde? Je li to i tvoje iskustvo govori? Pa, moje iskustvo govori to, a nešto što sam još shvatio, a možda ste čuli i od drugih, da samo od sebe zavisiš. Koliko god rada i truda uložiš, sve će ti se na kraju isplatiti. Ali važno je da će ti se isplatiti, ili tako? Da to neko prepozna. Da, ljudi prepoznaju i ne moraš da imaš neke političke veze da bi uspeo. Tako da ja, eto, dečko iz Karađorđeva, koji je otišao tamo pre 5 godina, sam krčim svoj put bez ikakve pomoći i na to sam jako ponosan. Ja ne znam, ovde je verovatno nikad ne isključujem da ima i talentovanije dece od mene, ali eto, upornošću i takvim trudom. Da, rekao si, radio se na nekom istraživačkom radu, o čemu se radi, ćeš da nam malo objasniš. Pa to je bila neka prilika koja je van moje oblasti. Ja inače studiram elektrotehniku, a istraživački rad je bio u istraživanju neutronskih zvezda. Znači, ispituju se neke sile koje omogućuju da atomi opstaju na tako velikoj distanci, na tako maloj distanciji i da se ne repulsuju. Sad malo sam zakrljao sa srpskim što se tiče terminologije. Uglavnom, moj deo je bio neki programerski, da pišem neke kodove, ali inače ja se bavim elektrotehnikom, tako da... I košarkom, ali igraš i dalje košarku? Da, igram košarku, imali smo dosta uspešnu sezonu. Drugu godinu za redom smo se plasirali na NCAA turnir. Skor ekipe je bio 24-9, 24 pobjede, 9 poraza. Bio sam starter u 29 od koliko 30 i koju utakmicu, tako da je dosta uspešna sezona i za mene i jako dobro izbalansirana. Zbog čega sam i otišao tamo. Da, ti si zbog košarke i otišao tamo. Da, ovde je jako bilo teško da izbalansiram školu sa košarkom, a tamo, mislim, trudim se, naporni su dani, ali uspeo sam. Imaš vremena slobodnog za sebe, to znamo, eto i sam kažeš kako u Americi dosta sve i to vreme isprogramirano, da, kad se šta radi, da li postoje ti neki spontani trenuci upuštanja, da li uopšte imaš vremena za to? Pa naravno da postoje, ali tokom sezone jako retko, jer mi svake druge nedelje smo na putu, napustimo naš grad sredom i vratimo se u nedelju. Znači, ja nosim domaći sa sobom, nosim da učim na putu, igram utakmice četvrtkom i subotom, tako da tokom sezone ja se ne sjećam da uopšte imam vremena za sebe. Nakon sezone uvek ostavim par nedelja za sebe. Eto, prošle godine sam malo putovao po Americi, po Kaliforniji, Vašingtonu, New Mexico, tako da nađe se vremena, da. Ove godine si došao ovde. Ove godine u Srbiju, da. I to jako lepim, da, rekao smo povodom. Međutim, ono što mi se dopalo malo pre razgovoru, pre snimanja, kad sam te pitala, nekako sam ja to kao podrazumevala, to 5 godina si tamo, što bi se rekao, snašao si se, da li ćeš ostati tamo, ti si rekao, pa nisam siguran. A to negde uliva nadu. To znači da ćeš se možda ovde vratiti ili negde treće bi išao? Jako teško pitanje i dosta ljudi me to pita, ali ja stvarno volim život u Americi, ali mi je nekako daleko. I razmišljam unapred, recimo jednog dana
Nadam se, ako nas petoro porodica dolazi, da je to dosta teško isfinansirati da se dođe dva puta godišnje. A imam dosta drugara u Nemačkoj, Holandiji, kojima se sviđaju te zemlje i koje napreduju iz dana u dan, tako da razmišljam i da negde bliže nastavim, ali nije isključivo... A Srbije? Razmišljaš u nekom momentu o povratku u Srbiju ili je to isključeno? Pa vidjet ćemo kako situacija bude odvijala, kako je trenutno stanje. Jedino što me vuče je porodica. Da, baš mi htjela da te pitam šta je to što ti negde najviše nedostaje kada si tamo u Americi? Pa naravno, porodica i prijatelji. Ja ovde imam prave prijatelje koje jedva čekam da vidim, s kojima se redovno čujem, tako da mislim da gde god odem oni su nezamenjivi. Imam i ja tamo neko društvo, ali porodica, roditelji... Ili imaju oni priliku da te posećaju tamo? Prijatelji, porodica? Prijatelji, pa za sada ne. Porodica planira da dođe na diplomiranje kada god se to desi. A ima tamo dosta naših ljudi. Naprimjer, prošlog leta me je ugostila Jelena Momirov, Zrenjaninka. Kako da ne, znamo, je bila i gošća ove emisije. Pozdravljamo Jelenu. Pozdravljamo je, da. U San Diego i imali smo ekskurziju. Tako da imam i tamo nekih naših ljudi. Imamo i dečka iz ovog okruga, iz Sutjeske, koji studira na prestižnom univerzitetu, kod koga sam proveo 6 dana u Los Angelesu, Veljka Boljanovića, tako da uvek se nađu naši ljudi, ali na kraju krajeva i sa Amerikancima se družim, sa strancima, jako puno stranaca iz svih krajeva sveta dolazi. Zanima me, koja je prva reakcija ljudi kada im kažeš da si iz Srbije, da li uopšte znaju gde je Srbije, ili ono klasika Srbija, Sirija, Siberija i to? Baš to. Onda ja objasnim Istočna Evropa, ali ima ljudi anegdote koji su me pitali, jao, koliko ti treba autom do Srbije? Ovo je dobro. Tako da ništa, trudim se. A za one koji znaju, šta je asocijacija, Novak Đoković, ili tako? Novak Đoković, pa dosta ljudi pobreka, Sovjetski savez, pa ne znam, onda ja kažem Jugoslavija, pa onda misle da je i dalje rat. Tako da uglavnom nisu dobro informisani, ovi moji bliži, ja se trudim da znaju sve o Srbiji, tako da, eto, Novak Đoković, naša košarkaška reprezentacija, sada Nikola Jokić, tako da... Da, uglavnom tu budu sportski neki rezultati koji nas i bace u to nebo poznatih. Pošto sam elektrotehničar, spomenja se često Nikola Tesla i ja sa ponosom kažem da je on Srbi. Kako da ne. Divno, divno, Srđane, koji su tvoji planovi negde, to kao što rekao, ti uskoro ćeš krajem juna meseca, stvari ranije, tako, nazad za Ameriku? A da, 22. juna se vraćam, pa ništa, karta je kupljena, tako da moram... Gotovo, moraš se vratiti. Moram se vratiti, pa ništa, radujem se tom nekom poslu, prvom poslu u praksi, u struci, koji počinje 24. juna, tako da leto ću posvetiti tom poslu, kraj leta negde putovati i nadam se možda na zimu uhvatiti da dođem u Srbiju, jer nisam bio već 5-6 godina za pravoslavni Božić ovde za Novu godinu, tako da nadam se da ću... Epa dobro, mi te očekujemo čim dođeš opet sledećem priliku. Mi nemoj čekamo opet 2 godine, baš. Nadam se da ne. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Znam da su te sada svi željni dok si ovde, ali tako, i da te puštam te da budeš sa svojom familijom. Ništa, ispunio sam obećanje, drago mi je, i hvala na pozivu i rado ću se vratiti. Hvala, puno uspeha ti želimo tamo svakako. Hvala. Ponoć je. U crnom plaštu nema boginja. Slobodne duše, to je svetinja. 58. Liparske večeri ili Đurini dani okupili su veliki broj posetilaca, a posetioci su samo došli, kako i oni sami kažu, zbog izuzetnog programa. Večeras je na programu Veče stihova, kao i tamburaški orkestar Banatski valc. Zasigurno za sve posetioce bit će dobar štimung i oni će moći zasigurno da uživaju i da ponesu jako lepe uspomene upravo sa Liparskih večeri. Neko ko je ljubitelj poezije, ko je poštovalac Đurinih dana, Liparskih večeri, evo, ponovo smo ovde u Srpskoj crnji, kako biste ocenili ove 58. Liparske večeri? Pa mogu da vam kažem da ove godine su, ove Liparske, ovogodišnje su prevazišle sva moje očekivanja, naravno u pozitivnom smislu. Ovakav program nisam mogao da zamislim, znači uvek je bilo dobro, ali ovo je sad stvarno jako, jako dobro. Šta posebno izdvajate?
Pa predstave su vrhunske, gosti i glumci koji nam dolaze, isto vrhunski glumci, sva ova dešavanja od Svečane akademije preko predstava kabarea. Ne bi mogao sad da direktno odlučim šta mi je, ali svako večer na svoj način posebno. Ali ćete se i složiti da bez dobrog domaćina ne bi bilo ovakve priredbe? Naravno, naša organizator, odnosno direktorica biblioteke, Anica Galić, je glavni, odnosno krivac pozitivni za ovako, što je ovo sve ovako dobro ispalo. I njoj možemo da zahvalimo, bar ja lično, ali nadam se i ovi moji sugrađani i ostali gosti, da nije bilo nje, ne bi ni ove Liparske večeri ovako dobro izgledale i da se mi lepo provodimo uz kulturu i umetnost i poeziju, muziku. I za kraj možemo da ovo ocenimo ocenom 5/3 zvezdice. Dušmana čekat čete smrtljive i samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom ćeš možda stupit poganom. Večeras ćemo imati priliku da slušamo dalje stihove koje ćete kazivati. Šta kazujete večeras? Pa naravno Đuru Jakšića, pre svega, na Liparu, ponoć i Srbiju, onda Miku Antića, Lazu Kostića, Branka Radičevića, Zmaja, Duška Trifunovića i Miodraga Petrovića. Ja verujem da će ovo zaista biti onda jedno pravo bohemsko veče. Iće, neću ja da preterujem, ali ću gledati da napravimo neku finu harmoniju. Niko nije tako srećan i nesrećan kao ja, brate moj. Liparske večeri, jedna od retkih manifestacija koja već dugo godina traje i koja ima svoj program, da su svi zadovoljni, i publika i učesnici. Ja sam imao priliku da učestvujem kojim na predstavama, koje individualno skoro 30 puta. Tako da nosim vrlo lepe uspomene sa ove manifestacije. A večeras ćemo, kolega, i ja ću govoriti stihove Mike Antića, s kojima sam naravno bio i prijatelj dok je bio živ, i imam neku obavezu da ovde u Đurinoj kući kažem tih nekoliko stihova od Mike Antića. Onda da vas prepustimo publici i da uživamo zajedno sa vama. Hvala vam. Hvala vama. Pored najavljenih gostiju, stihove su govorili i Anica Garić kao i Uroš Pavlov. Mnogo sam gorku čašu popio. Ovo do sada je sve bilo stvarno perfektno. Za razliku od ranijih godina, sad smo odjeknuli malo dalje. Bilo je mnogo Zrenjaninaca, mnogo Kikinđana, Ruskoseličana, Žitištanaca, Karađorđevčana. Znači, bilo je ljudi sa strane koji su propratili naše programe, ima ih i večeras. Ovo je posebno veče, ovo je, kažem, poezija je za mene nešto posebno i to je ono bez čega Liparske ne mogu da prođu. Divni glumci su sa nama večeras, Miodrag Petrović iz Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, Prvoslav Zakovski, vaš Zrenjaninac, i ja verujem da ćemo svi uživati i posle toga slušamo tamburaše i bit ćemo pravi boemi. Najbitnije je da ste svi zadovoljni i srećni i da je ljubav ta koja nas povezuje u ovim Đurinim danima. Uz veliki broj gostiju, ljubitelja poezije, dvorište rodne kuće Đure Jakšića odisalo je jednom izuzetnom toplinom i pravom boemskom atmosferom. A mi za kraj možemo samo poželiti da ove Liparske večeri potraju još dugi niz godina, kako bi nam na trenutak dočarale onaj duh prošlih vremena.